Drugari, zdravo! Zdravo! Vežbate? Vežbamo! Moram nešto da vam izličim. Jedno sam se igrala s radacima i lopta nam se otpotrila u paružinu po školu. Zamislim, lopta podelena od nečega. Bljak, ružno, ljigavo, bljak. Bljak kažeš? Bljak? Ali vara je živa. To što je tebi bljak, to je život. U vari ima žive bića, različit zbog toga. Pa kad otopli, iz njega da te svjetac izazove. I ujeste te neki komarac ako se vrzmaš oko nje. Pa čestitili Rode i Melka će žaliti sa našeg vođaka i hranit će svoje male Rode njima. Ni Beruška ne propušta takav zauvek, a ti je se dobro čuvaj. Upravo je Aleksandar, bara je živa. Moj bazen je mrtav i ribe u njemu. Ne razumijem, mrtav bazen. Kako? A nije bazen mrtav, mrtva je voda. Pa voda je neživa priroda, sećaš se? I normalno je da je mrtva. Šta si očekivao da pričaš o tobom? Čekaj. A da, čitao sam i se naš mrna da je reka Đetina mrtva reka, pomorive. Siguran sam da ni bitkama ni ostalim stanovnicima reke nije bilo zabavno. Nekoju kanalizaciju prošlo nekakav otrov. Ribe su mrtve plutale. I još je pisalo da ribolovci na Dunavu češće upecaju flašu nego ribu. Kao da flaše ili neki ribe. Baka Melonija priča da je videla neke ljude kako u mom bazenu peru nekakve skante za prskanje. To je to. Zatrovali su vodu. Kad bi se kap vode vratila zdravo na zemlju, potrebno je više od 100 godina. 100 godina? Moja baba, moj deda imaju 100 godina. Mnogo je to. Želim svoje ribe žive. Moramo nešto učiniti da ni jedno dete više ne zapače u mrtve vode. Pročitat ću dežju putve na bočici kad krene na prska kukuruz, bošnjak i vino. I gledat ću dobro da postupa po njemu. I flašku dobro da opere i zaštovanu vodu da nađe u prskalicu. Moja baka neće više bacati mrtve piliće u potok. Neće, ne. Tada će sve kuti od farbe, flašu za zađivaču i stare četke da staviju u kešu, a ja ću ih lično ubaciti u kontejner ispred škole. Neka ih čika dežu na deponiju, tamo im je mesto. Otkazuju svoje najposlušnost. Nešto, idi baci ovo đubre u potok. Neću, mama, i nema izvinite. Đubre nosim u školu. Svi moji drugari donose od batke u kontejner. Nijedna flaša, ani limenka iz moje kuće neće nervirati ribolovce na našim rekama. Reci sad, je li bara bljak? Ne, nije. Idemo do škole da se izvinim i zahvalim što je živa. Hoćete li mi sa mnom? Hoćemo! Bora!